Trenutno se osjećaš kao da se čitav tvoj svet raspada jer je jedna osoba otišla ili radiš posao koji te guši i više ne možeš da dišeš. Misliš da je problem u njima ili u svetu, ali interesantna istina je drugačija. Tvoj život se ne raspada, on se dekonstruiše. Ta bol koju osjećaš nije kazna, to je alarm koji ti kaže da tvoja stara verzija tebe ne može da izdrži pritisak tvoje stvarne autentičnosti, tvoje duše. Sluđenost koju osjećaš je samo prvi stepenik buđenja. I danas prestajemo da krpimo staro i počinjemo da aktiviramo tvoju pravu autentičnost. Kome se u stvari obraćam? Tebi, koji si izgubljeni lider. Na duhovnom nivou znaš da postoji nešto dublje, ali si trenutno opsednut drugom osobom i čekanjem na nekakav znak. Na mentalnom nivou si umoran od teorijama o manifestaciji, dok ti je u glavi buka koju ne možeš da ugasiš, a na fizičkom nivou si stranac u sopstvenom životu jer radiš stvari koje te ne ispunjavaju i plašiš se da će te okolina osuditi ako se pokažeš kakav si zaista. Ko si zapravo ti? Ti nisi neka luda osoba koja ne može da preboli. Ti si samo neko čija autentičnost vrišti da bude puštena napolje. I moj sistem nije još neka tamo metoda, nekakvi površni jeftini trikovi. Radimo na 3 nivoa. Duhovni temelj, to jest vibracija, energija, gde kreiramo tvoju sigurnu luku, mesto gde svakodnevno održavamo tvoju visoku vibraciju da ne bi skliznuo nazad u ulogu žrtve, u tu staru energiju. Mentalno reprogramiranje gde brišemo projekcije uma, jer prvi korak nije spajanje sa njim ili njom, već spajanje sa sobom. Bez ovog temelja svaki rezultat je forsiranje. I fizička aktivacija, to jest poziv, misija, biznis, zovi ga kako god hoćeš. Ali ovo je najvažnije, tvoja bol je tvoj brand. Učim te kako da tu energiju kanališeš u stvaran rad, u karijeru od koje možeš da živiš. Jer tvoja autentičnost zaslužuje da bude tvoj prihod. I znam da ovo radi jer ja stojim ovde pred tobom kao živi dokaz. Moj put Twin Flame je bio moj najteži životni poslovni trening. I sve dok sam pokušavao da rešim odnos, bio sam u potpunom mraku. U momentu kad sam aktivirao svoju autentičnost i dozvolio sebi da moja priča postane moj rad, sve se promenilo. Mir u glavi, mir u sebi, odnos prema svetu, finansije, sve je počelo da se polako usklađuje. I zato ja ne nudim membership kurs ili rad 1 na 1, već nudim prečicu iz lavirinta u kojoj sam bio zarobljen godinama. Zamisli sada da se svakog jutra budiš sa jasnom svrhom, da tvoja vrednost više ne zavisi od toga da li ti je neko odgovorio na poruku, već koliko si ti danas ljudi inspirisao svojom istinom. I ovo može postati tvoj novi standard, jer tvoja autentičnost nije čudna, ona je tvoj najveći kapital. I kada postaneš lider sopstvenog života, prestaješ da juriš sreću i počinješ da je emituješ. I to je nova vizija, gde svaka proživljena patnja postaje nečija mapa za izlaz. Vreme je da prestaneš da budeš sluđen i postaneš probuđen. I ako si spreman da tvoja priča postane tvoja snaga, klikni na link ispod. Izaberi svoj nivo od početne baze na mom membershipu do direktnog rada na tvom brendu 1 na 1. Čekam te tamo gde tvoja autentičnost postaje tvoja realnost.